Drugog dana kvalifikacijonog turnira Srbija i Belgija su opravdale ulogu favorita i zabeležile ubedljive pobede. Belgija je pobedila Dansku u prvom susretu maksimalnim rezultatom 3-0 posle samo 61 minuta igre. U drugom večernjem susretu Srbija je savladala Francusku takođe sa 3-0 posle 71 minuta igre. Sigurno da je ovo jako bitna pobeda za nas. Pre dan pauze, ova dva dana smo imali dve maksimalne pobede. Možda ova igra još nije na nekom nivou na kom bi trebalo da bude, ali za sad je ovo dovoljno. Imamo sutra jedan trening, radit ćemo, pripremit ćemo se za Belgiju i nadamo se takođe pobedi. Verovatno je to teži meč od ova prethodna dva, ali ipak se nadam da ćemo pobediti. Nakon dva dana jedino Srbije i Belgije su ostale neporažene. Danas su na programu takođe dve utakmice. U prvom susretu sastaju se Danska-Portugal, dok su u večernjem terminu sastaju Francuska-Belgija. Reprezentacija Srbije ima slobodan dan, a najbitniji meč naša selekcija će imati u subotu kada od 20 časova igra protiv Belgije, reprezentacija koja je pored naše selekcije najviše pokazala na ovom kvalifikacionom turniru. I sigurno da će nam tu trebati mnogo više energije, koncentracije i bolje igra. Tako da ćemo gledati da do subote to sve bude onako kako treba i u stvari da ono što znamo sad, što znamo i što možemo trenutno bude onako da kažemo na maksimum ovog trenutka.